Meda Barney i drugari. Četvrta epizoda. Meda Barney je sedao u svojoj kućici i ispio čaj u pet popodne. Napolju je bila strašna oluja. Kiša je neprestano padala i vetar je baš jako duvao. Naš drugar je uživao u svoju omiljenu knjigu, Kockar od Dostojevskog. Odjednom je neko pokucao na vrata. Bio je to patak Kevin, sav pokisao, tražio je utočište od kiše. Meda ga je primio u svoj raskošni dom. Izvadio je posluženje za svog gosta. Bile su to sveže šargarepe koje mu je donao komšija Perica, malo pre početka oluje. Barney ga je pitao šta radi napolju po kiši. I tamo što je hteo da odgovori, neko pokuca na vrata. Barney reče, trenutak, odmah se vraćam i ode do vrata. Koje iznenađenje ga je čekalo na vratima, Barney nije zamišljao ni u snu. Prilikom otvaranja vrata, Barney je ugledao prelepu medvedicu Laru, koji je mokra do kože pitala da uđe. Barney je sa osmijehom na licu primio u svoj dom, a osmijeh bi mu bio još veći da je znao da je Lara bila na sastanku sa Peterom i da je on na prvi kap kiše pobegao vrišteći. Jadničak, Peter je imao strah od kiše, strah za koji do sada je retko ko znao. Meda Barney je smestio Laru u posebnu sobu. Želeo je biti sam sa njom i smislio načine kako da se otarasi Kevina. Rekao je Lari da se vraća za minut i da ide da pristavi kafu. Tamo što je ušao u kuhinju, neko je pozvonio na vrata. Barney se začudio. Ovo je bilo prvi put da neko je upotrebio njegovo zvono. Životinje su obično kucale na vrata. Krenuo je prema vratima. Na vratima je bila njegova drugarica, Sjet Zorica. Pomislio je, super, ona će praviti društvo Kevinu dok ja pričam sa Larom. Krenuli su ga sobi gdje se nalazio Kevin. Ali on nije bio u toj sobi. Naš drugar si pitao gdje je on otišao. Zorica je sela na fotelju u dnevnoj sobi, a Barney je krenuo ka kuhinji da ju donese sok od šargarepe, koju Zorica obožava. Ulaskom u kuhinju ugledao je Kevina kako pije vodu. Kevin mu se izvinio i rekao da je bio veoma žedan. Barney je rekao opušteno, objasnio je da je mu je došla prijateljica i da ga čeka u dnevnoj sobi i uputio ga tamo. Kevin je krenuo ka dnevnoj, ali kuća je bila prevelika. Pogrešio je par soba svog odredišta. Prvo je ušao spavati u sobu, pa u toalet i na kraju sobu za goste, baš li je sedila medvedica Lara. Rekao je, vi morate da ste Barnijeva prijateljica. Lara je potvrdila, predstavio se i seo. Započeli su razgovor. Barney je krenuo sa sokom od mrkve do sobe u kojoj je ostavio Zoricu. Ponovo je pivo za Kevina, ali kada je došao u sobu, začudio se. U toj sobi je bila samo Zorica. Zapitao se, gdje li je sada Kevin? Zalutao. Pogledao je kroz prozor, kiša je stala. Pomislio je, otišao je. Barney je objasnio Zorici da je u sobi za goste Lara i da bih voleo nasamo da popriča sa njom. I ona je ispila sok od šargarepe na eks i rekla opušteno drugar i krenula ka izlazu. Barney je nastavio do sobe u kojoj je bila Lara. Kada je ušao u sobu, imao je šta da vidi. Lara je plesala sa Kevinom. Barney je rekao, kiša je prestala. Lara je rekla, super, mogu kući. Mama sigurno brine za mene. Pozdravila Barneya i otišla. Barney je bio namrgođen. Planirao je da pije kafu i da pleše sa Larom, ali je sa sve krivio Kevina, jer nije stigao to da uradi. Taman, što je htio da je isprati Kevina, počela je utakmica na TV-u. Igrali su crvići protiv puževa, seli su da pogledaju utakmicu uz pivo. Kraj četvrte epizode. Napisao i čitao Nenad Jovanović.